Poštovani slušalci i gledalci, dobrodošli u 19. epizodu Pojačalo podcasta. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a moj današnji gost je Aleksej Vasić iz Lumina Images. Pošto ja ne umem da objasnim, a prilično dugo pratim šta vi radite, pa mi je problem da baš ne mogu da nađem prave reči za to, ne umem da objasnim šta je Lumina Images, hajde ti probaj da približiš ljudima šta je i čime se bavite. To je nam uvek malo problem, pošto smo nekako miks između nekih različitih stvari, ali uglavnom primarno nam je da se bavimo stok produkcijom, da tako kažemo. Fotografija nam je opet tu negde najbitniji segment, ali pored toga radimo i neke druge stvari, poput ono saradnje sa klijentima i video i tako dalje, tako da malo smo se raširili i ušli u neke isto domene, reklama, imamo nekoliko studija i pa ono biznisi oko toga i tako dalje. Ali nismo ni, da kažemo, ono ni klasičan studio, ni klasičan fotograf, ni klasična produkcija, nego imamo elemente svega, jer mi smo, kada smo počeli, mi smo gradili tim onako kako je nama trebalo, a ne onako kako je da je neki način ono standard u industriji, praksa, da. Tako da eto, mi imamo i svoju, unutar toga imamo i svoje producente i art direkciju, fotografe, retušere i tako dalje. Tako da, tako, jedan poprilično šarenovik tim. E sad, vi koji slušate i gledate, se možda pitate zašto sam ja pozvao Alekseja da pričamo danas. Tu postoji nekoliko razloga. Prvi razlog je da probamo ljudima da približimo šta je to stok fotografije. Da približimo ljudima šta je stok fotografije bila, šta je danas. Uz nju vrlo često, prvo, mnogo ljudi ne zna šta je, drugo, i oni ljudi koji znaju, vrlo često uz to ide neki prizvuk jeftinog, neozbiljnog, nečeg što je za jednokratnu upotrebu na neki način, nečeg što služi da se ispuni forma, popuni i tako dalje, a ne mora to biti tako. A sa druge strane, oni su primer studija koji se upravo kao što je on rekao, razvio na jedan vrlo neobičan način koji se ispostavilo da daje fantastične rezultate. I naravno, rad sa kreativcima, mislim, rad sa bilo kim, nosi sa sobom niz izazova, rad sa kreativcima posebno, ali vi ste uglavnom nalazili načina da to prevaziđete. E, hajde da krenemo samo od početka. Dakle, kada ti ulaziš u fotografiju uopšte, kako ulaziš u fotografiju i šta je ono tvoj put dok nisi došao do stoka? Pa to, ja u fotografiju ulazim negde 2000, možda recimo 5. 6. Sad, to je potpuno ono, ušao sam iz nekog IT-a, krenuo sam kao, želeo sam da budem, da se bavim programiranjem, tada mi je baš bio zanimljiv web, krenuo sam nešto da učim, dosta sam bio unutar nekog ono Filersa i tako dalje, to je tada bio ono primarni način, ono konektovanje na net, pa sam sa jednim drugarom to radio i tako, i onda slučajno sam sasvim kupio fotoaparat kad sam bio u Moskvi sa drugarom, jer je on svoj zaboravio na klupi ili su mu ga ukrali, nikad nismo na kraju saznali, i ja kupim neki mali ono idiot jeftini, to se meni nije svidelo, ali ja ga poslužio za to putovanje, i onda kad sam se vratio, ja sam teo da ga zamenim i ja ga prodam, i rekao, aj sad ću kupim nešto bolje, i ja sad krenem tako, dođem u jednu prodavnicu i kažem, rekao, ok, koliko košta, taj mi se sviđa, taj je, ne znam, nešto 200 €, meni to tad nisam imao toliko para, rekao, ok, ajde, sad čekam ja da skupim toliko, pa dođem sledeći put sa 200 €, vidim drugi koji je 350, pa rekao, a dobro, neću sad da kupim ni taj, nego idemo dalje i tako dalje. Da bi onda pronašao jedan forum, zove se Design Zona, i tamo krenuo dosta da čitam, da učim o tome, to mi se nekako ono, baš svidelo, ja generalno volim tehniku i sad kao što više tih manuelnih podešavanja, što više tih tako nekih stvari. Da bi ja onda saznao za to da postoje DSLR-ovi koji mi izmenjuju objektive, da je to ceo svet za sebe i tako dalje. I tu sam negde ono radio opet celo leto, skupio nekih 500 € i tada kupio fotoaparat, kupio prvi DSLR.
I onda imam neku obsesiju ka tome da kada potrošim neke pare, pogotovo kada ih potrošim nekako bez razloga, da probam da nešto i uradim s tim, pa sam ja onda, a na design zoni sam već bio i negde, onda posle toga sam probao i da fotografišem i venčanja i razno razne druge stvari, i to odmah, ja mislim da od negde 2006. sam pokušao i sa stokom, odnosno sa stok fotografijom, tako da poprilično dugo sam u tome negde bio, skoro od samih početaka kad je to krenulo, pogotovo na ovim prostorima da se popularizuje, sam bio u tome. I to je sad imalo neku svoju poprilično onako lepu putanju, to je krenulo ono eksplozivno, 2010. sam ja već imao ozbiljan portfolio i ozbiljnu zaradu i sve, i tad sam negde bio ono, na studijama, na fonu. Da bi 2011. Drugar jedan došao i rekao kao ajde da mi probamo da napravimo jedan nalog koji će da bude mnogo veći, koji će da ono, sadrži fotografije mnogih ljudi tu, i misli kao da, odnosno pretpostavljamo da će da bi toga izdiglo iznad drugih nekih manjih naloga i da bi se time dobili kao poziciju, bolju poziciju u Srču i time više prodavali i tako dalje. To se ispostavilo kao potpuno ono, neistina i kao loš potez, ali eto, iz te neke priče je nastala Lumina 2011. krajem. U tom periodu inicijalnog tvog rada na stoku, stvari su funkcionisali dosta drugačije nego danas. Mnogi ljudi svoja saznanja vezana za taj domen fotografije baziraju u suštini na stvarima koje su tad bile tačne, a danas više nemaju nekog naročitog smisla i nemaju vrednost. Šta se to sve konkretno promenilo? I kako izgleda landscape danas? Pa, prvenstveno su se promenili igrači koji su tu bitni, da tako kažemo. Znači, tada 2006. godine je stok, sam mikrostok o kome mi sada pričamo, je bio baš onako, da kažemo, začetku negde. I tada, ja sam to nekada ono volao, mislim sam to pročitao negde, da su kao tada nekako najpopularnije, da je to bilo mesto za američke domaćice, da one kao, eto sad, peru paradajz pa uslikaju to ili nešto slično, i onda to kao stavljaju tu i zarade nešto, neki sitan novac od toga što neko tome, nekome to treba i to ono licencira. I u tom periodu je bukvalno moglo da se proda bilo šta. Znači, bukvalno bilo šta. Šta god da uslikaš, to bi neko kupio za neke jako sitne pare, ali bi neko to kupio. I to je tako išlo neko vreme, dok se taj mikrostok segment nije toliko razvio da je počeo da parira tradicionalnim stokovima i tim kolekcijama koje su bile daleko, daleko više pozicionirane cenovno, i da onda sve veći i veći broj ljudi, što ovih koji su inicijalno bili tu pa su razvili svoje znanja i razvili svoje kapacitete da to produciraju na jednom mnogo višem nivou, što ljudi koji su već bili ono fenomenalni fotografi i producirali fenomenalan stok samo za drugi segment, ono isto tako krenuli da dolaze u taj mikrostok segment, da se slivaju i tako dalje. Tako da danas više to nije tako. Znači, moraju da postoje neki ono neki poprilično viši estetski i tehnički standardi da bi od toga mogao da se napravi biznis. Znači, generalno, opet, kvalitet je porastao značajno. Značajno, da, pogotovo. Ono, pogotovo u tom nekom ono, estetskom smislu. Mislim da se to odrazilo dosta, da sada jednostavno previše stvari na Instagramu izgledaju fenomenalno i onda stok mora da izgleda još bolje, zato što prosto za to neko treba da da novac i tako dalje. Tako da sama ta lestvica ono, definitivno raste iz godine u godinu, i moram priznati da negde povrat, jako je teško održati, troškovi rastu, a jako je teško održati sam kontinuitet u prodajama i tako dalje, ali opet sve više i više igrača, stokovi sve više i više rastu, znači sada su ono u pitanju milioni i milioni fotografija, isto tako jako velika količina konkurencije, tako da nije toliko lako kao što je bilo nekada, ali opet uz ono neko kao pametno segmentiranje svega toga je vrlo moguće napraviti fenomenalne rezultate. Ono što je opet jedna od vaših specifičnosti i karakteristika je da
kada pričamo o stok fotografiji, većina ljudi pomišlja na nekakvi ono iStock, depozit, shutter, slične stvari, koji jesu najmasovniji, koji nude te neke i subscriptione i kupovinu po komadu koja je vrlo povoljna. Vi ste iz druge priče, odnosno vi možda deo vas jeste došao iz takve priče i razvijao se kroz to, ali vi ste danas studio koji radi jako ozbiljne stvari, odnosno nisam siguran da ću to formulisati na pravi način, ali ti me ispravi ako možeš, a to je da stok fotografija je od nečega što je bilo to fotografija, treba ti fotografija jabuke i odeš i kupiš fotografiju ili skineš fotografiju jabuke. Sada je to fotografija, odnosno sada je to kupovina nečega što zapravo zaista treba da ti zameni organizovano slikanje i zaista treba da možda ili isprati ili možda čak i diktira estetiku tvog brenda. Upravo, mislim, što se tiče same, ajde sad ću kao malo nazad, ali što se tiče same estetike, znači neverovatno mnogo puta nam se desilo da dizajneri kupovinom nekih naših fotografija tek tada odluče o tome kao u kom smeru će da ide ceo taj dizajn, ono, od kolora do, mislim, oni imaju neku predstavu gde šta, ali da na kraju to postave bukvalno prema fotografijama, jer fotografije su danas toliko dominantne da i video, mislim, koji je u velikom porastu, ali taj vizualni deo, znači pogotovo kada gledamo web, na tu ja ne znam, kad sam video posljednji put neku stranicu gde kada dođem nije neka lepa fotografija ono, preko full screena i tako dalje. Tako da, nekako je krenulo to u tom smeru da bude mnogo ozbiljnije i sam nivo je mnogo, mnogo viši, ali to da, to je krenulo iz, i mi smo svi počeli iz tog mikrostok segmenta, i dalje smo negde u tom mikrostock segmentu, zato što mikrostock definiše da uglavnom taj kao royalty free model, odnosno da kada kupiš jednu fotografiju ne moraš da obnavljaš licencu, ne moraš da kažeš zašta ti je konkretno i tako dalje, nego si kupio, ali samo se u međuvremenu su se razvile te licence su se malo više razvile i sada postoji taj kao jeftini deo mikrostocka i postoji premium deo mikrostocka gde su cene od ono 10 do 100, pa nekada čak 1000 puta veće nego što to taj jeftini mikrostok nudi. Tako da mi smo rešili da se takmičimo u ovom premium segmentu i mislim da smo trenutno jedan od najvećih portfolija u tom, imamo sada preko 30.000 fotografija u tom premium segmentu, što je mislim daleko više od bilo koga drugog koga ja znam da se tu takmiči, znači obično su u ovim mikrostokovima. I to je negde nama bilo kao logičan potez kada je Stoxi, naša neka, da kažemo, agencija gde trenutno imamo najveći deo portfolija, oni su krenuli sa radom iz upravo želje da kao promene taj landscape koji je do tada bio dominantno mikrostok i dominantno jeftin i nešto što je premium segment. Tako da mi smo od početka sa njima i negde su oni dosta potpomogli tome da se i naša estetika razvije i da mi odemo u tom smeru i tako dalje. I sada to definitivno su prepoznali ono, i svi ostali, pošto mi vrlo brzo postali broj jedan na tom sajtu i tako dalje, i onda su to i drugi prepoznali, pa je negde onda smo dobili gomilu drugih prilika da budemo i na drugim sajtovima i pregovaramo sa opet ono, raznim drugim akterima, pogotovo koji žele da uđu u taj segment, a sad je on sve popularniji i popularniji, svi shvataju da od jeftinih fotografija više ne može negde da se živi, zato što tu je konkurencija sada od free sajtova kao što je Unsplash i tako dalje, gde opet ono može se dađe dosta dobar content, ali postoje neke stvari koje jednostavno nikada neće moći da budu besplatne, zato što u startu zahtevaju veliku produkciju i velika izdavanja u tom smislu da ono, troška, šta sve treba da se fotografiše, jer ako radimo ne znam, 15 ljudi na naftnoj platformi, to nikada ne može da bude džabe, tako da... Stvar sa stok fotografijom je da ona na neki način treba da oponaša to šta bi neko želeo zaista da postigne, ali da ga oponaša na način da to zaista bude potpuno verno. Besplatan stok, da, tu ima zaista nekih fajlova koji izgledaju kao da su deo nekog izuzetno skupog snimanja, ali ih ima vrlo malo i ima
ako ti treba neka tematika, imaš jednu varijantu, jednu kolor šemu, pa tebi ako se ne uklapa plavo, crveno... I ne samo to, problem sa tim je što će onda ista ta fotografija da se nalazi na tolikom broju drugih sajtova, da jednostavno će se izgubiti nekako u moru. Tako da klijenti koji žele da ipak zadrže neki nivo autentičnosti, a ne žele da rade baš snimanje od početka, jer će to koštiti dosta, oni se uglavnom odlučuju za ovaj premium segment. Ali opet mi kada pričamo o tome, znači nisu to ne znam nijakakve cene, to je bilo koje firmi koje je malo razvijenije, pogotovo na zapadu je zaista to prihvatljivo, tako da oni nemaju problem sa tim. Njima je, oni će više novca potrošiti ako dizajner sedi i traži beskonačno, potroši toliko vremena da kako se zove prođe kroz neku loše organizovanu bazu. Tako da, to je jedan od boljih, da kažemo, use case-eva ovog premium stoka. Takođe, ono što taj premium stok nudi jeste da se vrlo, pogotovo na Stoxiju, da je vrlo lako naći slične fotografije iz serije, što je do sada gotovo bilo nemoguće, jer ne postoje, na većini sajtova ne postoje načini da se pretražuje tako nešto, a više nekako... Kada postoji samo jedna fotografija negde gde je iskorišćena i samo ta je fotografija iz serije, nekako to odmah govori da je to stok i umanjuje nekakvu vrednost vizualnu tog rada, tako da vidimo, recimo nama je veliki deo prodaje je zapravo povezane fotografije koje idu, koje se kupuju u paketu sa jednog snimanja gde postoji tačno definisana estetika i sve fotografije i serije su iste u koloru, u pristupu, u emociji, u svemu, tako da mi smo eto dosta se profili ali u tom segmentu. Kada kažeš da je vrlo teško ispratiti da troškovna strana i prihodna strana za svako snimanje budu dobri, nisam siguran koliko ljudi imaju sve šta zapravo podrazumeva jedno ozbiljno snimanje na nivou na kome vi to radite. Hajde da prvo napravimo presek ko su svi ljudi koji učestvuju, šta je njihov posao, a onda kako otprilike izgleda sam posao kada do njega dođe. Da, pa mislim jedno snimanje to je kao ovde je gde se očekuje da je fotografija jeftina stvar na ovom tržištu. Ovde jednostavno kada ljudi vide koliko tu troškova ima, oni se iznenade i to može da bude bez ikakvih problema da se meri sa desetinama hiljada eura, bez ikakvog nekih kao preterivanja i tako dalje. I da može da dođe do toga, to si mi pričao, da planiranje tog snimanja traje x meseci, čak i nekoliko godina. Apsolutno. Mislim, mi sada, to sve zavisi od toga kao, mi generalno baziramo našu produkciju, baziramo na tome da pratimo prvo koje su potrebe i šta mislimo da će ići od dobro i toga ima jako puno. Mi imamo ogromne spiskove i na neki način pripremljena snimanja i sve ostalo šta ćemo, ali onda čekamo na pravi trenutak da dobijemo resurse koji su nam potrebni za to, koji uglavnom nisu materijalni, jer ako moramo da radimo to tada, to će uglavnom onda koštati vrlo verovatno 10 puta više nego ako mi sačekamo da se neke zvezde poklope ili da se nešto uradi. Sad ako nam baš treba neka lokacija za koju ne možemo da dobijemo u tom trenutku dozvolu, mi onda to moramo da, ili ne možemo da dobijemo po nekim povoljnim uslovima ili nešto tako, mi moramo da platimo velike pare. Zato produkcija sama, da kažemo komercijalna produkcija koja ide i za reklamu i za, u smislu i za video i za foto, i uglavnom mnogo skuplja nego kada se radi za stok, zato što ti tada imaš snimajući dan i ti moraš tada da uklopiš sve. A mi imamo pristup da možemo da pametno iskorišćavamo sve resurse koje imamo, pa onda umesto da uradimo samo dva kadra na jednoj lokaciji i da za tu lokaciju platimo velike pare za dva kadra, mi možemo da uradimo cijelo nekoliko dana snimanja za skoro pa isti novac, a da onda mnogo više izvučemo i da pametnije jednostavno to organizujemo. Tako da, kod ovako velike produkcije to kao pametno trošenje je najbitniji faktor. I dobro planiranje. Apsolutno, planiranje mora da bude
savršeno. E sad, da, neka snimanja bukvalno nastanu kao, kao ideja mnogo, mnogo ranije i onda čekaju dosta vremena da se pojavi ili model koji će nam biti baš odgovarajući, inspirišući, ili lokacija, ili neki drugi ili treći resurs koji nam je potreban u tom trenutku, ili, mislim, da se stvore uslovi da može da se fotografiše bez rasvete da bi to uštedelo dovoljno veliki budžet, ili ako je to opet ono, neophodno, kada se to isplanira i na koji je najbolji način da to isplaniramo, da li možemo da vežemo nekoliko snimanja pa da dobijemo popust na količinu i tako dalje. U svakom slučaju, taj kao popust na količinu je u našem slučaju isto jedan jako bitan deo i mi ono, moramo da bi mi optimizovali ceo proces, mi moramo da produciramo negde oko 20 snimanja mesečno, što je baš veliki broj. Onako. Da, kada si mi pričao kako to izgleda sa mnogim studijima u inostranstvu, oni tu količinu snimanja urade za godinu dana ili pa, za pola godine. Pa, da. Znači, ali to su uglavnom, znači to onda nisu baš studiji, jer studiji na ovom nivou na kojem mi radimo nisu toliko česti, pogotovo ne u stok industriji, jer oni ne znaju da rade. To su uglavnom tradicionalni neki studiji koji se nisu uspeli da se prilagode tim nekim novim okolnostima koji je, da kažemo, stok doneo, što, mislim, opet ne manjka njima posla, nego jednostavno samo mi smo ušli u neki drugi segment. Tako da definitivno mi potpuno drugačije radimo od svih tih studija i ono što je recimo karakteristično za nas je da svi ljudi su na neki način ono, koji su angažovani oko nas su uvek skoro full time tu, zato što 20 snimanja mesečno to znači snimanje skoro svaki dan, tako da je jedna jako, jako bitna stvar koju mi imamo jeste to da nam je tim vrlo stabilan, nema velike fluktuacije, što nije slučaj opet u industriji, nema velike fluktuacije i onda sve nekako funkcioniše daleko, daleko bolje. Ja sam bio na gomili snimanja koja su, da kažemo tako, ono, od gomile ljudi koji su tu na projektu i to nikada nije toliko dobro organizovano kao kada su ljudi tu ono, rade 7 godina zajedno i 7 godina se poznaju i oni mogu samo da se pogledaju i znaju šta treba. Tako da... I ostao si mi dužan. Da, ko je tim? Odnosno, ajde prvo, kako je nastao tim, a onda ko su članovi i šta su njihove uloge? Mi smo negde kao nastali kao kolektiv fotografa. Znači, na početku su bili samo fotografi i to nas je bilo poprilično mnogo. Mislili smo da to radimo onako part time, ko kad stigne i sve ostalo. Međutim, to se vrlo brzo pokazalo kao skroz nepraktično i to da su ljudi jednostavno to zanemarivali, a već smo napravili neke troškove, ono, već smo ušli u neke zakup prostora, renoviranje prostora i svega što je jednostavno zahtevalo da krene sa kako se zove, velikom količinom novca na mesečnom nivou da se odvaja za to i onda i jednostavno su ljudi počeli da, fotografi su počeli da odlaze iz te priče. Tako da smo onda, znači od cele te inicijalne priče samo troje ljudi je ostalo, a bilo je, ja mislim, 14 na početku. Ali onda smo mi shvatili da nisu samo fotografi tu bitni i da to što nekom, znači svako je različit i svakome nešto drugo bolje leži. I onda smo mi imali, evo kolega jedan, on je bukvalno fotografisao, a nikad nije poslao, jer je to bio njegov zadatak, da svako ima svoj zadatak da svoje fotografije pošalje. On nikad ne bi poslao to, jer on je jedva znao engleski i njemu je to bilo jako teško da on iskuca ključne reči i sve, tako da su njegova snimanja samo gumilala i tako dalje. Tako da smo mi onda počeli da kao tražimo ljude koji bi nam pomogli u nekoj oblasti, da nisu kao sad svi za sve, nego hajde da se malo profesionalizujemo. I tad smo odlučili da jednostavno taj model kao, da kažemo, agencijski, gde imamo jedan account koji zastupa više fotografa, da to nije definitivno pravac u kome mi želimo da idemo, nego smo rešili da krenemo u to da napravimo firmu koja će imati, ono, gde će ljudi imati svoje, da kažemo, zadatke i ove obaveze i tako dalje, da se mnogo više posvetimo tome, jer nisu baš svi ljudi želeli u tom trenutku da se obavežu da nešto. Želeli su da budu deo toga, ali nisu želeli da aktivno učestvuju u tome, nego samo da kao, eto, da se pojavljuju tu, što, mislim, nije bio neki veliki direktan trošak,
ali nije bilo ni nikakve koristi od toga. I onda smo mi počeli sa tim da smo prvo zaposlili nekoga ko nam je pomagao oko tog keyworda i slanja i tako dalje. Ali ono što smo mi od početka imali kao neku vodilju jeste da probamo da nađemo ljude koji su užasno prekvalifikovani za posao. Znači, koji su daleko iznad toga što mi, znači mi tada kao startup neki imamo neku poziciju, ali otvorenu, ali nećemo da tražimo čoveka koji je idealan za tu poziciju, nego ćemo da tražimo nekog čoveka kome će ta pozicija da ono, poprilično brzo dosadi i poprilično brzo će imati apetite za nečim ono, većim. Mi tad nismo imali to kao primaran cilj, nego smo samo negde pokušavali da napravimo tim tako da ljudi koji su tu da nam budu super, da možemo provoditi vreme sa njima i tako dalje, ali se to pokazalo kao jedna fenomenalna stvar. I onda su ljudi uspeli da dolaze kroz neke, da kažemo, niže pozicije i poslove koji su bili manje zahtevni u odnosu na to što su oni mogli da pruže i da se automatski sami pozicioniraju negde gde te mogu da donesu najveću vrednost i to je bilo fenomenalna stvar. Dakle, u jednom, sada trenutno, na jednom našem snimanju to je uvek postoji, nama jako bitan deo art direkcija i to smo isto tako sasvim slučajno došli do toga da dovedemo Jelu koja je fenomenalan art direktor, koja nikada nije bila art direktor zapravo u pravom smislu te reči, nego je radila iz fashion industrije je došla, radila je u jednom magazinu i tako dalje, pa onda se to proširilo i bilo potrebno da se radi organizacija, pa smo onda doveli nekoga kao producenta, odnosno zapravo svaki put smo mi, na većinu ljudi smo doveli kroz tu poziciju keyworda, znači Jela je prešla sa tog keyworda na poziciju neke art direkcije, pa onda je došla Jovana na poziciju kako se zove opet da radi ono keywordisanje, slanje i sve ostalo, da bi ona onda kroz to, ona se interesovala gledajući gomile tih fotografija, ona je počela samo inicijativno da fotografiše i sve ostalo, da bi u jednom trenutku mi shvatili da ona stvarno kida i da mi možemo da imamo fenomenalnog fotografa od nje i ona je prešla u fotografe, pa je onda na tu poziciju došla ona treća osoba koja je jednostavno ušla u produkciju mnogo više i razvila taj deo na neki način, pa onda četvrta osoba je došla isto, pa je ona prešla u portfolio management, Anđela nam je trenutno sada portfolio manager koji je na neki način mnogo više od same te pozicije gde je došla, nego ona vrlo brine o tome gde su svi naši fajlovi, pošto mi više ne možemo da se ni snađemo toliko, ja sad već ono kao toliko je produkcija da ja nekada ne mogu prepoznam nešto da je naša fotografija, u smislu kao lepo mi je to i prepoznajem da smo mi to radili, ali ja nisam video to snimanje i ne znam šta se sve dešava tu, tako da pa onda smo tako širili i dalje tim i pored njih svih imamo još i dosta nekih ljudi koji su tu, da kažemo, i part time i full time na neki način, ne znam, nekada imaju, ali to je od šminke do preko frizure, preko raznoraznih logističkih potreba, jer nekada, naše snimanje nekada bukvalno izgleda tako da mi dođemo na lokaciju i vidimo to i znamo da ako mi sad tu fotografišemo da vrlo verovatno će gomila ljudi na isti taj način ili slično vrlo moći da ona da dođe tu i da fotografiše, tako da će materijal biti sličan, tako da smo mi onda rešili to da to promenimo tako što dovedemo dva kamiona, u jedan kamion izbacimo celu lokaciju, a iz drugog kamiona ubacimo sav nameštaj i sav props koji smo želeli i tako da skroz promenimo izgled lokacije u odnosu na to šta nama treba i šta je zapravo tema onoga što mi fotografišemo i onda na kraju dana to sve vratimo u normalu, da, tako da to su neki zahtevi koji definitivno, o kojima mi na početku nismo nikada ni razmišljali, nikada nismo ni mislili da to može tako i možda tada nije moglo, ali se vremenom zahtevi za time šta je stok i šta treba u ovom trenutku, koje su potrebe tržišta, su se definitivno mnogo promenile. Mi smo krenuli da gradimo studio negde, da renoviramo studio negde u januaru 2012. i trebalo je da se uselimo, znači izvođač nam je rekao da će to da traje 30 dana. To je trajalo 8 meseci. Za tih 8 meseci nama taj studio više nikada nije trebao.
zato što smo mi jednostavno sa nekom percepcijom da ćemo mi tu da slikamo gomilu tih izolovana na belo, što bi se reklo, stvari, kako se zove, i ono, i predmeta i ljudi i svega ostaloga, da bi za tih, eto, 8 meseci koliko je nama trebalo da bi se trend potpuno promenio i da to je bukvalno sada nešto što uopšte ne može se proda. Tako da mi nikad to nismo iskoristili, ali je fenomenalan studio i služi nam kao kancelarija i za mnoge druge stvari, tako da služi svrsi, ali ne toj koji je bio namenjen. Dobro, i sa druge strane, imaš jedan resurs koji je dovoljno veliki da možeš da napraviš u njemu ambijent. Apsolutno, znači dešavalo nam se, recimo to je isto jedna od, da kažem, konkurentskih prednosti, zato što mislim, odnosno siguran sam da u Beogradu ne postoje veće fotostudio, postoje neki filmski studiji koji su veće, ali oni su i skuplji i tako dalje. Mi smo bukvalno imali neka snimanja za klijente što se tiče nameštaja i to izgleda tako da, ne znam, u 7, odnosno u 9 ujutro počne snimanje i mi fotografišemo do nekih 9 uveče. Znači, dan pre toga su napravljene dve prostorije unutar studija, dva ogromna kao stana. I znači, u 9 ujutru počelo snimanje, mi smo to fotografisali do 9 uveče, u 9 uveče mi odlazimo, ulaze majstori, ruše te dve, kako se ta dva stana, i grade dva druga stana potpuno, da bi mi ujutru kada dođemo ponovo imali skroz drugi setove i to se tako radi. Tako da, definitivno što se toga tiče, imamo onako velike kapacitete koje možemo da, kako se zove, da uposlimo kada za to postoji potreba i da se onda stvarno naprave neki rezultati koji jednostavno nisu česti na ovom tržištu. E, ali ajde da stavimo to malo i u drugačiji kontekst. A zašto to kažem? Pa, stokeri sa ovih prostora i na Stoksiju su među vodećima, među, ne znam, 50-ak najboljih, ima jako puno ljudi sa ovih prostora. I sad, okej, Stoksi ima i taj malo arci moment u kome su to neki ljudi sa specifičnom estetikom koji ne rade stvari na nivou na kojem rade, koji su pojedinci, neki rade neke svoje stvari koje su onako, sve su na neku njihovu foru, neki rade prosto nešto što možda nije klasična komercijalna fotografija, ali u toj priči njihovoj se i dalje okej prodaje i to ima smisla, ali to su uglavnom sve pojedinci. Ali je interesantno kako je moguće da postoji toliko uspešnih, ne kažem dobrih fotografa, to je lična stvar doživljaja šta je dobro, ali toliko uspešnih stok fotografa sa ovih prostora, zašto? Pa ja mislim da je to onako poprilično specifičnost prostora, ali i dostupnost informacija. Ono što je recimo čudno je da u jednoj Hrvatskoj koja je pored, to uopšte ne postoji. Znači, oni ne znaju šta je stok fotografija. Mi kad smo kontaktirali i kad smo pokušali da pričamo, da organizujemo neko snimanje tamo i pokušali da pričamo sa agencijama za modele, mi uopšte nismo mogli njima da objasnimo šta mi to radimo i na koji način i kako, to je tamo gotovo nepostojeće. Dok je recimo u Srbiji, u Makedoniji i tako nekim ono zemljama ovde je mnogo bolje. Ja mislim iskreno da je tu, da je glavnu ulogu tu igrala zajednica koja je bila vrlo, vrlo na početku, pogotovo je bila vrlo otvorena i postojanje tih nekih foruma gde su ljudi i druženja i svega ostalo, gde su ljudi mogli da menjaju, ono, da razmenjuju znanje i sve ostalo, je u mnogome uticalo da se jedan region razvije. E sad opet s druge strane je sama finansijska situacija kakva je u zemlji, jer realno nama je koliko prosječna plata 300-400 eura. To je nešto što znači neko radom za ono na stoku za strance, da tako kažemo, može relativno brzo ono, do toga da dođe. I onda samim tim i ljudima to je jako primamljivo, dok je to već u Hrvatskoj dosta viši prag i tako dalje. Tako da, to je ono, to su neki spojevi, ali pored toga isto mislim da je onako šta je naša prednost u odnosu na recimo neke azijske zemlje, a to su lepi ljudi. Mi imamo i to raznoliki ljudi gde mi imamo tu sreću da smo na nekom području gde naši, ono, naši modeli mogu da prođu u bilo kom tržištu. Znači mi možemo to da prodajemo bukvalno i u Aziji i u Americi i u Australiji i bilo gde. Tako da je tu negde onako dosta zanimljiv spoj, dok to na Tajlandu konkretno, ne mogu, ono, Tajlanđani ne mogu na u tom
tom nivou da rade Kinezi pogotovo, gde oni koji su mnogo zatvoreni i tako dalje. Tako da, tako da smo mi negde, da tako kažemo, možda i najjeftinija pogodna. Da, sjajan mix zapravo od toga da, ono, da su kao mala primanja koja jednostavno teraju ljude da budu inovativni, da probaju da rade nešto drugačije nego na što su navikli. A opet, s druge strane, mislim da smo i mi nekako skloni ka tome, kao narod, kao nacija, da probamo neke stvari koje nisu baš, kao, koje ne bi baš svi radili i tako dalje, koje nisu, nego i postoji ta neka doza inovativnosti i želje da se nešto drugačije radi. Tako. A koliko misliš da ima veze i, pomenuo si ljude, ali pričamo i o podneblju, odnosno činjenici da ti ovde imaš i jako puno prirodnih nekih ambijenata koji mogu da budu isto upravo iz bilo koje tačke sveta, da čak i ako pričamo o nekakvoj arhitekturi, ti samo u Beogradu imaš sudar svih mogućih civilizacija i stilova, a ako se raširiš malo po Srbiji i mnogo više toga, da je zapravo sve to uz niz problema koje svakako postoje radeći ovde, a postoje i na drugim mestima neki drugi, da postoji zapravo jako puno prostora i jako puno nekih pojedinačnih sjajnih stvari koje samo prosto treba iskoristiti. Jeste, to je definitivno. Ono što mislim da je sad problem, definitivno, pogotovo ulaskom u ovaj segment premium stoka, je bio jako veliki izazov naći adekvatne interijere. Znači, mi tu baš mnogo zaostajemo. Zaostajemo za od komšiluka, od Budimpešte, koja je, gde stvarno možeš da nađeš svašta, do, eto, Zagreba, do tako nekih ovih destinacija. S te strane nismo mi baš toliko, jer sve to može da se nađe bukvalno na komad po nešto, ali to onda, ako može da se nađe, to onda svi iskoriste i na neki način bude prevelika, pošto ima previše ljudi koji se bave time, onda bude nekako previše eksploatisan taj resurs. A čekaj, kada pričaš o tome, pričaš o nameštaju i sitnim komadima. Više pričam o samim prostorima, ali ono, interijerima, kao, ne o prirodnim lepotama i tako dalje. Znači, više pričam o interijerima koji negde, mi smo bili, eto, u takvoj situaciji kako smo bili i 90-ih i pre toga, pa onda negde nismo išli u korak sa svetom oko toga kako, ono, kako treba da izgleda neki, nego kako izgleda neki skandinavski dom ili kako izgleda neki njujorški ili bilo šta drugo, a to su tržišta na kojima mi najviše prodajemo. I ta tržišta traže da ti njima ponudiš nešto što je njujorške estetike. Znači, neće oni kupiti balkansku estetiku, ni na koji način. Ne žele oni to da rade. To jednostavno postoji, kao možda postoji neka potreba za tim, ali to definitivno nije na stoku. Na stoku postoji neka, da kažemo, ono, univerzalna svetska estetika koja mora na neki način da se isprati, sa primesama nekih velikih civilizacija i kultura gde mogu da se naprave super niše, kao što su, ono, neke prevelike zemlje, kao što je Indija, kao što je Kina, kao što je Rusija, sama je, ono, ona je svet za sebe, kao što su ove sve arapske zemlje su sada u velikoj ekspanziji i u velikoj potražnji za da kažemo, tim stok materijalom i tako dalje. Ali ono što, samo ono isto što hoću da kažem, negde, mi smo opet toliko blizu Evrope, i mislim negde jesmo Evropa, i taj neki evropski senzibilitet je ovde poprilično prisutan, na koji gledaju nekako jako lepo, gledaju svi, znači i Amerikanci i opet ono i cela Azija i svi nekako vole tu taj neki evropski šmek i tako dalje. Tako da je i to doprineo dosta da, kako se zove, da ovo ovde podneblje bude nekako interesantnije, za to što mislim da već Rusi nemaju. Znači, to je već ono negde kao kod njih malo drugačije. Pričao si o modelima. Uvek je izazov, pre neki dan slušam jednu kolegu podcastera, podcast Jaka priča, razgovori sa Žućom. I razgovor sa Žućom se, između ostalog, u svom finalnom delu završava rečenicom, uostalom, googlaj Ginger Businessman, ja sam na svim fotkama. Kako ste vi rešili
taj problem. Odnosno, opet jedna od stvari koju treba da postigneš na stoku jeste da imaš različite ljude, da to izgleda kao da je New York, Berlin ili nešto slično i da je kancelarija u New Yorku, Berlinu, a ne Beogradu. Kako ste vi uspeli da rešite taj problem i kako generalno rešavate pitanje modela uzevši u obzir da toliko producirate, koliko producirate i da to ne može biti isti 20 ljudi koliko god bili lepi i adekvatni? Da, da, pa to je onako veliki, to je definitivno veliki problem. Jedno od rešenja koje je onako nama vrlo drago jeste da otputujemo negde i da tamo nađemo neke nove ljude i nove, nove lokacije i sve ostalo, i to definitivno često koristimo, ali i samo ono kao u Beogradu, i to mi smo ipak tim koji ono ima desetak ljudi koji su stalno tu okupljeni i dosta više ljudi koji kako se zove, koji onako rade još dodatno ono za nas i tako dalje, tako da svi mi kao znamo nekoga ko zna nekoga i tako dalje, pa onda se ide preko toga tom linijom dosta ljudi namo. Sama činjenica da postojimo 7 godina je isto onako poprilično dobra stvar u tom smislu, jer si uspeo da upoznaš dosta ljudi i da na neki način prođe i sad ti ljudi koji smo fotografisali pre 7 godina, možemo ih fotografišemo ponovo dosta, zato što su oni toliko izmenili da jednostavno samo, više... Samo 7 godina to je trebalo da prođe. Da, samo 7 godina trebalo da prođe. Tako da to je isto druga, druga dobra stvar u svemu tome. Treća stvar definitivno jeste da Mihajlo, moj zapravo najbolji drug, on je, videši na, ono, da postoji kao velika potreba za tim ono, kod nas, on je pokrenuo jedan sajt koji se zove Shootset, gde oni pokušavaju da spoje modele i fotografe i da, da naprave neku platformu za, za spajanje modela i fotografa. I tu smo isto do, ono, došli do dosta modela, tako da to je onako miks svega i svačega, ali uglavnom to je dosta snalaženja. E sad, opet tu postoji i kada ti je neko ono, baš potreban, ti uvek možeš da odeš u agenciju i da ono, uzmeš modela, mada i tu nije velika ono, ponuda, nije da može da se nađe sada ne znam ja koliko dobrih ljudi tu, nego jednostavno manjkamo definitivno sa modelima koji kao znaju šta rade, znaju kako, i zato i postoji veliki problem u stoku što se, zašto se ponavljaju toliko ljudi, jeste zato što stvarno ih nema toliko puno, a jako veliki broj ljudi fotografiše, no, pogotovo sa ovih prostora. Ja, posebno ti neki specifični ljudi. Pa da, i onda to tako negde, ako, ono, ako postoji neko ko je crnac, to mislim nema baš puno crnaca u Srbiji i tako dalje. Džinđera je isto tako i slično. Putovanje. Jedan od razloga zašto vi idete na putovanje je svakako i taj koji se odnosi na diversifikaciju i dodatnu poslu. Ali putovanje donose još neke jako lepe stvari. Pričao sam jednom prilikom o tome, mislim da bi bilo super da to podeliš. Znači, putovanja su najbolja stvar za stvaranje tima. Znači, ja stvarno ne mogu da zamislim ništa drugo kao što bi moglo efikasnije da zameni to, i ja mislim da je to jedan jako veliki jako veliki benefit ovog posla koji svi apsolutno obožavamo, ono, tu u Lumini prvenstveno, a mislim da je i ono van toga, tako da ta mogućnost da se negde ode drugde, vidi nešto drugo, a da se pritom radi i zaradi i sve ostalo, je stvarno onako fenomenalno. E sad, ja ono uvek imam neku anegdotu koju pričam, a to je da kad god smo imali neke velike probleme, pogotovo dok smo bili manji tim koji je mogao da stane u jedan auto, kad god je neki iskrsao neki veliki problem, ja bi stavio sve ljude u kola i vozio ih ono 3, 4, 5, 7 sati u jednom smeru i dok dođemo od tačke A do tačke B, znači mi smo se dogovorili oko svega, zato što su se prihvatili svega, što, ono, sve što sam hteo, i oni su mogli više da me slušaju, a ne mogu da izađu iz auta. Tako da to je bilo onako super stvar dok smo mogli da stanemo u jedan auto. Sad gledam kako to rešimo kada ne možemo. Ali da, definitivno putovanja dosta i oni su dosta izgradila naš brand i naš imidž, ono, i to čak ja nisam ni bio svestan dokle, ono, kao, dokle je to otišlo i koji sve čuo za to, i kao imao sam neke razgovore sa predstavnicima, jako visokim ono, predstavnicima agencija koji su zapravo ono, multimilijarderske kompanije gde oni su ono, na jednom od najviših položaja i tako dalje.
Dakle, oni prate to šta mi radimo na putovanjima, gde smo mi bili i sve ostalo, tako da to mi je onako bilo poprilično simpatično i nikad nisam verovao da zapravo to kao dolazi do nekoga, kao koliko god da smo mi veliki, ipak smo mi kao iz neke tamo Srbije koju svi gledaju malo onako ne baš lepo i on nisam doživljavao to tako, ali eto, ispalo. A kada odete na putovanje, naravno ideja jeste da se i odmorite i sve što naravno. Sto ide, ali je ideja i da se ne izgubi previše dragocenog vremena i da se nekako bude u toku i da se proizvodi nekakav materijal. Ali sada nisi na svom i nisu ti svi ljudi tu i nemaš sve ljude na poziv i kako onda? E, to je ono isto, to je jedan kao fenomenalan deo gde ljudi baš vole isto da učestvuju. To je ono bukvalno snalaženje kako doći do raznoraznih lokacija i svega ono i modela i svega druga. Pa tu sad opet postoje ljudi koji definitivno imaju više, ja ako pišem nekome, meni niko nikad ne odgovori. Znači, sad, postoje ljudi koji znaju kako da pišu nekim drugim ljudima, da im ti drugi ljudi odgovore, i imaju takve ljude u timu, definitivno. I oni se pobrinu da sve to super prođe, znači glavna stvar je priprema. Mislim, priprema je zapravo 90% našeg posla i svega, ono, sve što smo mi uradili do sada je samo zahvaljujući jako rigoroznoj i temeljnoj pripremi. Znači, mi nikada nismo došli na snimanje da pre toga nismo probali. Koliko god, znači, da li fotkali ovu čašu koju smo radili već milion puta ili bilo šta, znači, nikada nismo otišli na snimanje bez da to probamo bukvalno dan, dva pre toga i da nešto uradimo. Tako da je priprema jako važna, a to je pogotovo važno kod putovanja i kod svega toga, pa to sad ono raznorazne stvari, od toga da postoje neki svetski sajtovi koji kao služe za nalaženje modela, pa onda se ti povežeš s jednim, pa te on poveže sa drugim, pa taj drugi te poveže sa trećim i tako dalje, od toga do toga da stvarno možeš da nađeš i u zavisnosti od toga koje je tržište i koliko je čulo za, ono, za koji vid saradnje i tako dalje. Mi ono sad u Bangkoku smo jako često i tamo već imamo infrastrukturu takvu da samo pozovemo agenta i kažemo šta želimo, oni nam nađu ili ono pošalju nam spisak lokacija sa svim fotkama, modela koji nam trebaju i tako dalje. Mi bukvalno možemo da kažemo to i to za tad i tad i oni nam se organizuju, mi dođemo na lice mesta i završimo ceo posao, oni uzmu procenat i to je to. Ali to je opet, otići bilo gde prvi put je jako teško i ne možemo nikada da planiramo da idemo negde gde ćemo da organizujemo, da idemo negde prvi put i da ćemo da organizujemo 10 snimanja, a da ne znamo nikoga tamo. Znači, to je onako poprilično nemoguće, lokacije često ponavljamo, neke lokacije su definitivno pogodnije za putovanje i rad u tom smislu, nego druge i tako dalje, i onda svake godine kada odemo, to bude sve veće i veće i veće i veće i veće, i negde smo mi već ono isto kao stvorili ime, da nas sami ljudi već sada kontaktiraju i kao, kao znam da sad niste tu, ali kada dođete, bit ću ja tu, tako da javite se i tako dalje, što opet ono je super stvar, tako da, ali trebalo je vremena da se izgradi, to je ono što ja mislim, to kao vreme da se nešto izgradi je u ovom poslu jako bitno, ali mislim da je tu i u svakom drugom poslu, da je to nama generalno kao veliki problem, da mi nikada ne shvatamo da stvari neće ići tako brzo kao što mi planiramo, nego da će im trebati ne duplo više vremena, nego mnogo, mnogo više vremena i kao mora da na to da se planira, a ne kao uzimam lokal na 3 meseca, a za 3 meseca ću već da krenem da izrađujem nešto, pa kao ne moram da imam više. Znači, mislim da je to veliki problem. Znači, mora da se krene od nečega malog, od nečega što ti je dostupno i sve ostalo, pa da onda širiš dalje odatle. Jedan moment koji mi se mnogo svideo, mislim, mi se znamo prilično dugo i pričali smo o svemu ome i prethodno, a sad je ideja da pokušamo vama da predstavimo ovu priču. Tako da se ja ubacujem sa nekim stvarima koje su iz drugih razgovora, ali mogu da budu interesantne. Ono što mi je bilo genijalno potpuno je kada sam ušao u pećinu sa stvarima. Jer kao, i sam sam u ovom ili onom obliku u produkciji, s tim da mi to uglavnom radimo za klijente i radimo stvari koje nisu ni organizacijono, ni estetski na nivou na kome vi radite, ali ni cenovno na kraju dana.
ali uvek znam koliki je izazov to upravo naći sve propse za snimanje, namešta i sve što treba da bi to na kraju, da bi postigli tu nekakvu estetiku. I sad, ok, vi imate art direktore koji se bave time da kada postoji potreba da se nešto radi, sklope sve, ali kada postoji potreba da se nešto radi, oni ne odu i kupe sve što je deo tog seta, nego već postoji nekakav fundus stvari, a to je opet još jedna od tih stvari koje se akumuliraju godinama i koje se grade godinama i koje otišao si, imaš 2 sata vremena slobodnog, otišao si da vidiš nešto i kupio si 10 sitnica koje ti ne trebaju sada, ali će ti trebati nekad i na kraju ti dobar deo tih stvari negdje iskoristiš. Pa kao, kako to funkcioniš? To je onako, pa, mislim, prva stvar koja je tu potrebna jeste poverenje u ljude koji to nabavljaju. Da oni imaju odrešene ruke da zapravo mogu da, da kao planiraju to i tako dalje. Znači, jako je teško uraditi to ono kao danas mi treba, pa kao ajde sad za nedelju dana da mi sve sklopimo. Nekada je gotovo i nemoguće. Pogotovo, znači, mi gađamo tu estetiku koja ovde nije, nije na neki način prisutna sve vreme. Znači, mi kada tražimo neke sveske za stolove, one ne mogu biti ono, sveske koje ćemo mi naći ovde po knjižarama često, nego nama treba zaista nešto da to izgleda vrlo skupo i da to izgleda vrlo onako nekako na nekom skroz drugom nivou. I sad to ne postoji prodavnica za to ovde, nego to uglavnom mora da se donosi iz inostranstva. Tako da mi iz inostranstva, pored ono toga što kao na putovanjima, pored toga što radimo, isto tako nabavimo puno nekog propsa, definitivno. I to je sve stvar planiranja. Znači, mi imamo bukvalno, ja ne znam, možda 100 snimanja koje bismo radili u nekom narednom periodu. Neka snimanja neće nikada da se dese, ali je jako bitno planirati ih, jako bitno je komunicirati ih i imati u vidu šta je to što nam treba. I opet, s druge strane, mi imamo na neki način definisanu estetiku unutar studija, gde niko nikada neće pogrešiti u ono, bilo koga da pošaljamo sada da kupi bilo šta, znači da pošalju mene da kupim žensku torbu, ja vrlo verovatno neću pogrešiti u tome, ako se uopšte ne razumem, neću pogrešiti u tome, zato što je opet sam taj timski rad sve ove godine je doveo do toga da mi znamo ko smo, šta smo i na koji način mi to radimo i šta nama, ono, šta je nama potrebno i šta je nama lepo i tako dalje. Tako da tu je ono miks svega, da imamo poverenje u ljude koji to nabavljaju i da oni imaju neku ono svest šta će za kada treba, ali opet još bitnija stvar je, ono što se ne vidi je koliko puta mi zapravo nešto rentiramo i šta radimo s tim i na koji način to proceniti, jer ako ti koristiš nešto 20 puta u toku meseca, to je svakako neisplativo da se rentira, znači šta god daje ne možeš da, onda je lakše to kupiti, ali ako ćeš ti to koristiti jednom u 3 godine, onda je to lakše da se rentira i tako dalje. I to je jako bitno da neko ko to nabavlja, da to ima negde u glavi, da bude svestan toga i da onda samim tim sa tom nekom svešću odlazi i nabavlja. Tako da, ne znam, opet to je neko isto akumuliranje svih tih stvari je dosta bitna stvar kroz ovaj period. Znači, to trajanje je zapravo isplativo na mnogo polja. To je jedan od njih. I naravno, posle toga, džaba ako smo mi nešto kupili ili bilo šta drugo, ako mi to posle ne možemo da nađemo ili ako se to uništi u skladištu ili bilo šta drugo, tako da je bitno to ono, na adekvatan način i odložiti i znati gde ti je posle, mislim, što nama definitivno nije baš jača strana, ali se trudimo, tako da ono, gomilom stvari moramo kupimo ponovo, zato što ne znamo gde je lakše da nađemo u prodavnici nego kod nas u magazinu. Ali dobro, to je ono otprilike. Znači, treba imati neku strategiju šta zapravo tebi treba i graditi opet to. Znači, negde, ako nama treba da opremimo kancelariju sa 20 stolova, stolica i svega toga, vrlo verovatno da je neisplativo da mi odemo i kupimo odmah 20 stolova, stolica i svega, ali mi možemo danas da kupimo 2, pa da to fotografišemo u nekom drugom kontekstu, pa da onda za, ne znam, sledećeg meseca kupimo još 2, pa da onda ta 4 na neki način drugačije iskoristimo i tako dalje, da bi onda došli jednostavno do toga da imamo dovoljno, da možemo da napravimo neko jako veliko snimanje.
Jedna od stvari koje generalno ljudima koji se bave fotografijom i drugim stvarima jako znači je kada neko njihov rad iskoristi za nešto sjajno. I mislim, i gomila nekih drugara koji su modeli su završavali u nekim vrlo interesantnim kontekstima sa nekim sjajnim brendovima na polju. A siguran sam da ste i vi imali slučajeve da neke vaše fotografije budu deo nečega jako lepog, ozbiljnog, nečega na šta ste ponosni. Pa, jel možeš da podeliš neke primere šta se dešava? Ja sad ovako kao iz glave, ne znam, gomilo stvari, pošto toga stvarno, mi smo to nalazili od Voga do svih ono mogućih časopisa, do, ja ne znam, svaki, da kažemo, veći brand je to negde opet ono iskoristio od Apple-a preko Microsofta, preko ne IT brendova i tako dalje, tako da to je baš onako, baš ima puno toga, ali imam recimo jedna od da kažemo simpatičnijih stvari je kada smo došli, ne znam, u Bangkok pre par godina, dolazimo i kao idemo sa aerodroma i ja ne znam, ja u životu nisam vidio toliko veliki billboard, znači to je preogromno, ja ne mogu da uopšte ne mogu da ga stavim u bilo kakav kontekst koliko je to veliko i kao naša fotografija je jedna preko cijelog tog najvećeg billboarda koji sam ikada u životu video. To mi je onako bilo skroz simpatično. Ne znam šta je, zato što je bilo na tajlandskom, tako da ne znam ni brend ni ništa. Nisam uspeo da provalim. Imam negde neku fotografiju toga. Isto jedan veliki lanac fitness centara je baš licencirao neko snimanje od nas za... Oni su otkupili neke fotografije i jako puno su ih koristili i to je bukvalno deo njihove vizualne komunikacije i vizualnog identiteta već poslednjih nekih možda 2-3 godine, tako nešto. Oni nisu ovde prisutni, ali preko ono Jet Fitness se zove, preko ih ima, ja ne znam, nešto sam googlao tamo da ih ima, ne znam, 150 ili možda i više. Mislim da su australijski brend, recimo, to bukvalno gde god da odemo, gde god da ima tu, to pronalazimo i tako. Ali negde ja nisam nikada ni bio previše, nekako nije mi to toliko zanimljivo da tražim kao gde su sad iskorišćene, šalju nam s vremena na vreme. Juče nam je baš neko poslao neki projekat, neki sajt koji ne znam sad tačno zašto je, ali su tako lepe fotografije, znači bukvalno fotografije nose ceo sajt i to je toliko lepo, baš se vidi da je to služilo kao velika inspiracija za dizajn tog sajta i tako dalje. I nama je to jako lepa stvar, pogotovo zato što ono što je isto naša razlika jeste što mi shvatamo da mi pravimo poluproizvod. Znači mi pravimo nešto što neko treba da nadogradi. I jako je loše kada to ljudi ne shvataju, zato što onda je to samo lepo i nije upotrebljivo. I to je onda samo, znači, neće se prodavati u tom slučaju. Mi jednostavno gledamo da negde kao da ta kao bude, mi nekako to zovemo stilizovana realnost, kao ako malo sređena i to, ali da negde uvek mi ostavimo dovoljno prostora da to neko može da iskoristi i na koji zamišljamo na koji način bi to neko mogao da iskoristi i tako dalje. Sad ne trošimo toliko puno vremena da kao nalazimo i da vidimo kako je to neko iskoristio, možda i zbog toga što se malo i bojimo toga da vidimo da li ono kao... Da nije strašno. Ne da nije strašno, nego možda nam se ne bi svidelo, ali uglavnom sve što nađemo je kako se onako dosta lepo, baš nam se sviđa, tako da nisam ni malo nesećam se da sam negde video neku našu fotografiju da je bilo kao jao, gde su oni kupili ili što je to tu baš, tako dalje. Kada sada razmišljaš nakon 7 godina, šta su neki ključni trenuci u tih 7 godina koji su opredelili da vi nastavite da funkcionišete, rastete? I šta je neki plan za dalje? Nekako nas su... najviše su nas oblikovali problemi koji su nastajali i ono jako teške situacije neke kroz koje smo prolazili iz ovih ili onih razloga i tako dalje. I to je jednostavno dovelo do toga da smo mi
definitivno počeli da dajemo apsolutni naglasak na ljudima. Znači, to je u potpunosti je na ljudima. Znači, mi bukvalno obsesivno gledamo da sklonimo sve što možemo i da pustimo nekoga ko dođe kod nas, da se izrazi, da bude to što on jeste i mi to želimo i da na neki način, kao kada neko dođe, da za njega ne važe uopšte procese koji su tu definisani, da bismo mi pokušali da izgradimo procese prema njegovim potrebama, kako će on najbolje da da najbolje rezultate i tako dalje. To je jedna jako komplikovana stvar i jako teška stvar, ali nekako definitivno nam je pokazala da vredi na ono, na primjerima gde je to uspelo, a na primjerima gde nije uspelo opet je pokazalo da vredi, jer onda jednostavno smo shvatili da to kao ne funkcioniše, da nismo kompatibilni i da ne treba to jednostavno nasiliti više od toga. Tako da, sve te, da kažemo, ono, turbulentne, jako turbulentne situacije, kojih je bilo jako puno, što negde kao ljudi ne doživljavaju tako sada, ali definitivno jeste, su negde na neki način definisali to da mi imamo ono veoma, veoma stabilan tim koji je neverovatno lojalan, ono, ne firmi, nego jedni drugima, mislim, a firma su oni. tako da je to bilo onako nekako najveća stvar. E sad, ono što je kao plan za budućnost, to je da mi smo negde kao došli do toga da smo broj 1 na Stoxiju i da smo toliko veliki da je ono procenat koji mi uzimamo od samog ono, od prometa samog sajta, ono, jednostavno neće moći da ide gore više jer onda drugi ljudi ništa neće zaraditi i tako dalje. Tako da ono, držimo jedan jako veliki deo tog jednog malog segmenta tržišta, što je s jedne strane dobro jer smo postali prepoznatljivi po tome i negde ono, mnogo prilika nam je nekih lepih otvorilo, ali opet s druge strane loše je, ograničava naš rast i svaki put kada je neki loš mesec ili bilo šta drugo, to puno utiče na nas. Tako da negde plan nam je da sada već polako počnemo, gde tu smo se negde onako napravili tvrđavu i sad treba da probamo još negde da ono da izađemo sa iz tog domena i da krenemo na još nekim tržištima da se širimo i tako dalje. S druge strane, isto tako, sve više i više, mi smo na početku u potpunosti odbili da radimo bilo što sa klijentima. Onda smo posle toga kao krenuli zato što su kasnije počeli da dolaze ljudi sa nekim zanimljivim projektima i to nam je onako mnogo lepa stvar. Znači, mi baš volimo da učestvujemo na nekim super zanimljivim projektima. Tako da smo krenuli nešto malo da radimo sa klijentima i to sad, to kao ima dve strane, dobru i lošu. Mi smo uspjeli da tu lošu u potpunosti zanemarimo, da kao potpuno stavimo po strani, da ako shvatimo da nam neko ne odgovara na bilo koji način, da jednostavno ne moramo to da prihvatimo i to ne prihvatamo nikada, i da radimo samo poslove gde zaista možemo da briljiramo i gde će to ono, gde će ljudi biti oduševljeni time šta smo uradili i gde ćemo mi biti vrlo zadovoljni time što smo uradili i tako dalje. I to je jedan segment definitivno koji mi želimo dalje da razvijamo. Ono, voleo bi da IT firme su često kupci naših, najčešće kupci naših ono fotografija i svega. Voleo bih eto recimo da krenemo da radimo i sa IT sektorom koji u Srbiji sada počinje da se ono razvija, pogotovo što mislim da imamo dosta ekspertize u tom tržištu koji oni napadaju, to je uglavnom Amerika, Kanada i zapadna Evropa i tako dalje. S druge strane, nam je jako lep miks toga što smo isto proveli puno vremena u Aziji i videli kako sve to što važi kod nas je potpuno izvrnuto i na potpuno drugačiji način važi kod njih i na koji način oni razmišljaju i tako dalje. Tako da mislim da taj širok dijapazon shvatanja potreba različitih tržišta je nama jedan velika prednost koju mi onda možemo da u skladu sa potrebama klijenta da na neki način kanališemo i da im stvarno damo, pružimo neku super vrednost. I to je uvek on bio neki naš cilj, da kao ako radimo s klijentom, da mu stvarno pružimo toliko da on nikada ne može posumnja zašto je on krenuo da radi sa nama, i ako to ne možemo da uradimo, da jednostavno ne prihvatimo. To su neka dva pravca, opet ono, i treći pravac je gde mi želimo negde da sada svojom veličinom gradimo
infrastrukturu, da razvijamo infrastrukturu prvo nas kao, kao kolektiva i da se širimo dalje, da imamo, da možemo da bukvalno gradimo prostore kako su nam potrebni jako brzo, da dođemo do, ono, do, do toga da imamo još ono, mnogo više i rekvizite i kapaciteta za, za ono, preoblikovanje stvarnosti. Tako da to je isto jedan onako bitan segment, ali to je bitan segment i sa nivoa. Ja smatram da ovdje postoji puno dobrih fotografa koji jednostavno ne znaju ili ne mogu da se probiju na bilo kom svetskom tržištu, dok isto tako postoji, paralelno postoji jako puno fenomenalnih produkcija koje rade video od reklama preko filmova i svega ostaloga. I oni su na daleko višem nivou što se tiče samih ono klijenata za koje rade i tako dalje. Stvarno se svetske stvari se rade u Srbiji. Svi veliki brendovi su nešto ono radili u Srbiji i to su uglavnom, znači to nije kao nešto što se radi za, za ovo tržište, nego nešto što se radi da ono kao se pušta u Americi i tako dalje. Tako da bismo želeli da na neki način proširimo kapacitete time što bi širili naše kapacitete, da takođe proširimo i kapacitete samog tržišta i da probamo da dovučemo i strane, strane klijente koji bi ovde radili fotkanja, koji ne bi išli, koji ne bi dolazili ovde samo zbog videa, nego bi radili kompletnu produkciju ovde i tako dalje. To sad već imamo ono i nekoliko ponuda, pošto dosta sarađujemo s tim produkcijama, imamo i od njih nekoliko ponude, oni isto pokušavaju da se probiju na, na neka druga tržišta i shvatili su da ono, agencija iz Kopenhagena, odnosno produkcija iz Kopenhagena uvek ima fenomenalne fotografe, pored toga što ima i art direkciju i producente i, direktore fotografije i sve ostale. Na neki način, hoćeš da pokušaš da pomogneš da se od dobre sirovine napravi poluproizvod, a onda i neki kompletniji, kompleksniji proizvod, jer to znači više svega. Naravno, da. I onda to znači isto tako da jednostavno ne moramo svi da zavisimo od jedne grane koja sad ono pitanje je kao dokle će da traje, u koliko ono u kojoj formi i tako dalje, nego može da se napravi neki da, ono mislim to su sve komplementarne stvari i one vrlo imaju smisla i nedostatak jedne zapravo se odražava mnogo na, na sve ostale, tako da to je poprilično bitna stvar razviti sada. Jedna stvar za kraj je to da zapravo znam nekoliko priča, a i ti si pomenuo da kod vas ljudi dolaze na poziciju keyboarda, a da zapravo završavaju na nekim potpuno drugim poslovima. Dosta smo pričali o tome, ja imam taj neki ne možda najnužno pozitivni stav o načinu na koji klinci razmišljaju o svemu ovome što radimo i mi i vi, a nije isto slično, komplementarno je. A to je da ste vi zapravo dosta ljudi napravili. Skoro sve. Ali ljudi koji rade sada već ono jako ozbiljne, krajnje sofisticirane stvari, kod nas postoji taj moment mistifikovanja svega. Znači kao, u principu, banalizovat ću možda previše, ali nemoj me shvatiti pogrešno, nećeš, mislim, znamo se, ali kao, kada se to snimanje pripremi na način na koji ga pripremi, nije važno ko će da fotka. Nije da nije važno, ali realno, bilo da. Koliko dođe će to uraditi. Ono što je meni fascinantno jeste recimo da mi često to radimo, da recimo jedno snimanje fotografiše više fotografa. Samim tim što smo mi gradili te ljude tako da oni budu oni, a ne da oni budu ono što mi želimo da budu, samim tim to što oni rade je u potpunosti različito. I oni, znači, ti kao gledaš i ne veruješ da je to isto snimanje, zato što je toliko uglova, na toliko se različitih stvari pazilo, toliko je različitih stvari ili ono, različitim ljudima bilo bitno i u fokusu i sve ostalo, a opet ti možeš da zameniš te ljudi i da kažeš, ok, ajde sad ti nemoj da budeš ti, nego ti budi onaj drugi, a ovaj drugi će bude ti i tako dalje. I oni će se opet dosta, ono, dosta dobro snaći u tome.
To je ta neka kao razmena znanja i to je iskustva i to je taj neki otvoreni pristup svemu, znači ne postoji silos i znanja koje niko ne pušta, nego je zapravo tvoja obaveza da prvo, mislim, prva stvar koja je kod nas, ono, kada ljudi dođu, mi im kažemo, ok, ti si sada nov i ti ćeš sigurno videti ovde nešto što ne valja. Tvoja obaveza je da ti ukažeš na to i da probaš da to promeniš. Znači, da li je to nered u studiju, da li je to nešto bilo šta drugo, znači koliko god to banalno bilo, ali obaveza svakog od nas je da primećuje stvari koje nisu dobre i da ih isto tako ne samo primećuje, nego ispravlja i da aktivno radi na tome. To ne znači da će taj neko morati da, ne znam, nije ono, izbaci dva kamiona šuta koje sam ja navuku u magazinu i tako nešto, ali jednostavno konstantnim primećivanjem toga će se to jednostavno desiti i svi će se priključiti tome. Druga stvar je što, ono, isto način na koji mi radimo jeste taj da ne postoji nikakva hijerarhija i ne postoji nikakav pritisak. Znači, ne postoje stvari koje ne možeš da kažeš, e, to mi se ne radi, zato što sam si ga birao. Znači, kod nas uglavnom funkcioniše snimanje tako što neko kaže, e, ljudi, kao, ja bi da fotkamo tako i tako nešto, ili kao, bila sam sinoć na nekom plesu i videla sam neku baku koja pleše i to me baš inspirisalo, znači, znaš kako je lepo palo svetlo na nju i ne znam ja šta, i mi kao kažemo, važi, ok, ajde, kao, to bi bilo strava i tako dalje, i krene se u neko istraživanje toga. Znači, ti mora da imaš ideju za koju će neko da se priključi da radi. Znači, ako su tvoje ideje loše i ako niko neće ono da se bavi tom realizacijom, onda ili ćeš ti sam da je realizuješ ili ona neće biti realizovana. Ali nikada nismo nikoga uslovljavali time da mora nešto da, ovaj, kako se to uradi, da bi sad dobili platu ili ne bi dobili otkaz ili bilo šta drugo. To je jedan opet ono veliki izazov, zato što skalirati to je jako teško, ali ne samo sa onom kod skaliranja, nego i da bi uopšte funkcionisalo sve to je jako teško. Mi smo imali mnogo meseci pokušavanja da sklopimo te kockice, gde ono bukvalno u jednom trenutku smo imali 3 meseca da nemamo kao ni jedno snimanje, ono, zato što nismo mogli da izorganizujemo te neke stvari, ali je upornost da kao probamo da ipak uradimo nešto drugačije je nekako prevladalo i to je dovelo do toga da se kockice stvarno sklope na mesto i da sad kao mi možemo da funkcionišemo bez ikakve hijerarhije, bez ičega da bilo ko to bilo šta nadgleda i tako dalje. Tako da, dobro, ali ne postoji hijerarhija, ali postoji odgovornost. Pa da, mislim, ali odgovornost je isto tako kolektivna, što nije baš najbolja stvar uvek, ali definitivno doprinosi tome da se ljudi mnogo više povežu i da ljudi nekada nešto, što mi je kao bilo, uvek mi je bilo to paradoksalno, ali sam se u jednom trenutku baš navukao na to i to mi je bilo jako bitna stvar, da će neki ljudi uraditi nešto što će njima vrlo verovatno donesti neke koriste, ali ne zbog toga što će to njima doneti koriste, nego zato što će to značiti da je nekome drugome iz tima to donelo korist. I on će zbog te osobe će uzeti da to radi. I to kao kada ti to vidiš na delu, to je nešto fantastično. Ja stvarno mislim da ne postoji bolja stvar od toga. Tako da, meni je to užasno inspirativno. I ja kad sam video ono da kao od toga da kao kad su bila neka smanjenja plate, kad su bile neke tako ono stvari, do toga da su ljudi bili kao, ok, meni to ne treba, daj njemu ili njoj to više treba i tako dalje, do tako nekih ono trivialnih stvari. I to je onako rezultiralo u jednu i strašno pozitivnu atmosferu i strašno veliku, ono gde su ljudi, strašno velika podrška jedni drugima i onda oni to kao, znaš, neko kaže, e, meni se ovo radi i onda zbog toga što se tebi to radi, sad si i meni to radi i onda mi krenemo tako da ulazimo ono, sve dublje i dublje i stvarno ispadnu ono, fenomenalni rezultati. Tako da ne znam sad više šta je bilo pitanje. Pitanje je bilo u onom segmentu koji se odnosi na učenje stvari, veština koje su potrebne. Odnosno, rekao si da gledate da koliko je to moguće pronađete ljude koji su kapacitete za mnogo više nego što je pozicija na koju dolaze. Ali to da su oni kapaciteti ne znači da oni nužno znaju da rade te stvari, već da imaju odgovarajući stav i pristup i da hoće da nauče. Jer ako oni hoće da nauče u kolektivu kao što je vas, imaju i od koga, ali kao neće niko da sedi da ih vodi za ručicu. Ne, definitivno, da. Znači, tu je jako bitna stvar negde, ta podrška
da ti razumeš da neko sad otišao na snimanje, a nije recimo retuširao taj dan ili bilo šta drugo, nego da ono, da ne postoji taj kao moment ono, krivljenja ili bilo čega drugog, nego da postoji stvarno otvorena kao podrška za to. Ali ono što se još bitnije, ono, iako je to kao dozvoljeno, znači Jovana je počela tako što je počela da dolazi, ono, kaže mi kao, ajde kao idemo u studiju uveče malo da fotkamo. I kao dođem uveč u 8 kada nema nikoga i on uzme da fotka i onda ona zove Kikija, pa je Kiki bio prvi model, pa to, mislim, to je kao urnebesno smešno bilo i sve ostalo, ali to je tako počelo, znači ljudi su jednostavno iz te želje da kao nešto urade, su bukvalno ono, dolazili van radnog vremena, subotom, nedeljom, kad god, ono, i radili, jer negde shvataju da je to što rade opet bitno i onda kao hoće da urade i to, a hoće i nešto drugo i hoće da eksperimentišu i tako dalje. Mi smo potpuno otvoreni za eksperiment. To znači da nikada ti neće niko prebaciti zbog toga što si bilo šta ne uspeo, nikada ti ono niko neće prebaciti za to što ono, kao si potrošio neke resurse misleći da ćeš nešto uraditi, a nisi i tako dalje. Znači, to je u potpunosti otvoreno. Druge stvari koje mi jako podržavamo jeste da uvek postoji određeni deo snimanja koji su potpuno lucidna, koje apsolutno nemaju nikakve veze sa, ono, sa realnošću i s tim što će možda da se prodaje ili tako nešto, nego koje su na nivou eksperimenta šta se nekome sviđa. I to podstičemo ne samo kao kod fotografisanja, nego u svim delovima rada i u svim segmentima kako god možemo da ih da uradimo. Tako da su uvek nekako trudimo se da uvek bude sveže, da uvek ono, da ljudi ako im dosadi da rade iz kancelarije, rade bilo gde drugde i tako da, mislim, mi nemamo ni radno vreme, ni gde mora da radiš, jedino, ako si baš zakazao snimanje, trebalo bi da se pojaviš, ali van toga nije neki problem. Tako da to održava da kao to sve vreme bude sveže, a onda učenje samo, danas može sve da se nauči, znači bukvalno sve može se nauči. Od toga da mi neko kaže, pošalju mi neki kurs koji žele da kupim, pa da ono probaju da vide, do toga da gledaju na YouTube-u, do toga da posvećuju vreme, mi nekada i pustimo nešto od toga na, ono, na, kao na projektoru, pa gledamo zajedno ako nam je nešto inspirativno i tako dalje. Tako da puno tih nekih stvari je dozvoljeno i ta, mislim, mi živimo od toga da na neki način inoviramo nešto i da ne budemo stalno isti i sve ostalo. Nama je najveći problem nije to da li će neko drugi da nas kopira ili da li će nešto, ne znam, nije drugo da se desi, nego da li ćemo mi stalno sami sebe da kopiramo pa ćemo svima da dosadimo i onda više neće ono da kupuje od nas. Tako da, to je nam veliki jedan problem, tako da mi moramo stalno da rastemo i toga su nekako svi svesni. A ono što je bitna stvar za to jeste da kada nađeš ljude koji su prekvalifikovani za to što rade, da njima jednostavno to bude dosadno, a oni nemaju tendenciju ka tome da dosadu ono, leče tako što, ne znam, ne rade ništa ili ono, leže na kauču ili bilo šta drugo, nego počinju da se interesuju za neke druge stvari i da probavaju čačkaju i tim nešto. Čačkaju nešto i tim čačkanjem kao oni naprave nešto super i mi shvatimo da je kao to super i kao okej, ajmo sad to da vidimo da li mi tu možemo, da li može neko još nešto da doda, da li može neko nešto da oduzme i tako dalje i onda kao okej, to krene u jednom smeru. Često ne krenu svi u jednom smeru. Znači često polovini ljudi to bude glupo, polovini ljudi to bude okej, nekoliko njih je to kao strava, a onda kako se to približi svima, tako nekako svi su više i više kreću u tom smeru i to onda na neki način bude ono deo, da kažemo, deo neke kulture firme. Tako da to je... Dobro, zvuči kao idilično mesto za rad. Pa, poprilično jeste. Ne, često kad ono pričamo o poslovima koje vodim i u kojima učestvujem, ja često te kao cinik te naše firme i te ljude opisujem kao jednu veliku, simpatičnu, disfunkcionalnu porodicu. Čini se da ste vi to isto samo funkcionalno. Pa ne bi ja rekao da smo funkcionalno. Čudnu porodicu, da, ali ono. Definitivno. Ono što ja negde, kao što sam shvatio umeđu vremenu, što nisam shvatao tada, je da kada osniva ono, kada kao kreće neko sa nekom firmom ili sa nečim, mi imamo tendenciju ka tome da to uvek radimo na način na koji je
na koji je to možda već neko radio. Mislim, tu i o samoj formi. Mislim, ok, kada nastaje neka firma, ona gleda da reši neki problem i ona se fokusira na taj problem, ali se ne fokusira na kao organizaciju, kako će to funkcioniše i tako dalje. Ali to su isto mesta gde može se bude veoma kreativan i kao niko nije rekao da firma mora da bude takve i takve strukture, da je to da se radi od 9 do 5 najbolje ili da bilo šta drugo. I mi smo to nekako shvatili poprilično labilno i bili pa znamo kao, ok, a zašto? Zašto bi sad to baš radilo i tako? Jo, to može nekako drugačije. Ajde da probamo, ajde da, i u tim kao probanjima, mislim, ti se često vratiš na onu poziciju odakle si počeo. Ali si prošao jedan fantastičan put i onda prvo shvataš zašto je to tako, što je možda postojala mogućnost da shvatiš malo jednostavnije, ali može. To nije način na koji mi definitivno radimo. Shvataš zašto je to tako i nekako opet ono cijeniš i kroz taj ceo put si toliko puno stvari naučio o sebi i o drugima i svemu, da je to jednostavno vredelo. I to ja mislim da baš na ovim prostorima nedostaje kreativnosti u tome kako će da se organizuje sam proces rada i sam ono, kako će to da izgleda i zašto to mora da izgleda baš tako kako izgleda. Poslednja stvar, evo obećavam. U tri rečenici, šta bi savjetovao nekom talentovanom klincu koji razmišlja sada da uđe u svet stoka? Pa ja mislim da prvo ne mora da bude talentovan. Znači, to je negde kao prva neka zabluda koju ljudi ovde. Ja mislim da smo mi svi talentovani, samo je to sad kao nekome će to malo pomoći, nekome ne i tako dalje. Znači, stvar je puno rada. Znači, prva i osnovna stvar je istrajnost. Druga i osnovna stvar, to je fenomenalno mesto gde mogu da se probavaju stvari. Znači, ufotkaš nešto, odmah pošalješ, probaš, vidiš da li to ide ili ne ide. Ako ne ide, zašto ne ide, šta bi ja mogao tu da ono, analiziraš, pričaš sa ljudima, pričaš sa drugim ljudima, pokušaš da vidiš ono gde ljudi koriste slične stvari, na koji način to izgleda i tako dalje. I taj kao proces mora da se sastoji od tih iteracija, znači probavanje, učenje i kako se zove ono kao sve vreme u krug. Probavanje, učenje na greškama i to je non stop tako. Znači, ne postoji škola za stok, ne postoji škola za, mislim, većinu stvari koje se danas rade i tako dalje. Tako da, jednostavno, taj moment probavanja, odnosno eksperimentisanje je užasno bitan i to mora da postoji na svakom nivou. Učenje kroz praksu. Jeste, apsolutno. Znači, ja mislim i samo to kao, učenje i kroz, ako gledate neki tutorial ili bilo šta kojih ima milion, nemoj pogledati jedan i nemoj se zdržite na jednom, na jednom pravcu, zato što, mislim opet, ko kaže da to mora tako? Znači, to je jako bitno pitanje, da li to mora baš tako i da li ja mogu da se poigram sa nečim i da probam drugačije. Tako da, to je u mnogo slučajeva nama nije rezultiralo ni u kakvim, nije dalo nikakve rezultate, a opet u malom broju slučajeva je dao toliko fenomenalne rezultate da je to jednostavno u potpunosti promenilo način na koji mi radimo, šta radimo i sve ostalo. Tako da ja ne mogu da ne ohrabrim ljude da eksperimentišu puno. I znači, to je sve jedan jako dug proces. Nama je sada po nekim mojim otprilike preliminarni, pošto ja nisam baš najbolji u financijama, a moram, nažalost, tim se bavim, nama treba preko 18 meseci da isplatimo jedno snimanje. Znači, to je jako dug period. Ti danas vežeš veliku količinu novca i onda čekaš 18 meseci da se to povrati. Nekada to bude i mnogo duže, zato što nekada nama po dve godine stoje snimanje na hard disku, ali to je već druga stvar. Ali u svakom slučaju, znači, mora da postoji vreme. To vreme mora da se da ono da taj nalog počne da diše i tako dalje. I mora da postoji kontinuitet. Ako se desi da vi sad u naletu uradite 5 snimanja i onda se pošaljete i ništa se ne desi, vrlo verovatno, i vi onda napravite pauzu od 4 meseca i onda posle toga kao opet nešto to malo krene i onda vi opet uradite 5 snimanja i opet se ništa ne desi, vrlo verovatno se nikada više nećete moći da dođete do toga. Znači, mora da postoji kontinuitet. Ako želite da se bavite ovim danas, više nije dovoljno da se to samo radi na nivou kao part time ili ja to želim. Možda može nekom, ali mislim da ne može se napravi, to može da bude neki džeparac, ali ne može se napravi biznis od toga. Ali ako neko želi da napravi nešto ozbiljnije od toga i neku karijeru ili nešto, mora da ima kontinuitet.
I ja bih samo dodao, mislim, jeste da ja vodim ove intervju, a ne učestvujem, ali na neki način jesam u celoj toj priči i edukacije mladih i motivisanja da negde krenu i sve. Učite što više stvari. Apsolutno. Učite, toliko toga učite. Učite, kao što si ti rekao, pogledajte 50 tutoriala o tome kako se postavlja sve. Na istu temu, na različite jednostavno. Jer kao, nikad ne znate kada će neka od stvari koje ste naučili, koje znate, koju imate negde u glavi, da vam posluži u nekoj situaciji u kojoj možda to na prvu loptu i uopšte ne deluje. Gde kao, kad sedneš i razmišljaš, meni treba rešenje za ovo i tražiš to rešenje, nećeš ga naći, ali ako imaš gomilu predznanja, naći ćeš neko potpuno drugo rešenje za koje nisi ni znao da postoji. Absolutno. Jer imaš nekakav korpus znanja koji je ogroman, imaš, znaš, ono, potpuno si siguran u sebe da nećeš imati problem, lupam, da tehnički realizuješ naravno, tu celu stvar. Ako ubaciš ujednačeno i to da ti je frka, da li ćeš ti to tehnički da uradiš kako treba? Pa mislim, znaš, kao, zašto bismo sebi pravili dodatni pritisak na stvari koje su banalne, koje mogu da se nauče? I ono što je bitna stvar isto je da svaka stvar može da se uradi na mnogo načina, ali to poznavanje mnogo tih načina opet znači da ćete uvek uraditi to na najbolji, najefikasniji način koji je u tom trenutku pogodan. Tako da treba uvek znati mnogo više nego što ti zapravo treba u tom trenutku. Tako da. Dragi moj Alekse, hvala ti što si bio, hvala što si ispričao vašu priču. Verujem da je svima bilo interesantno, verujem da je nekima možda bilo i korisno. Poštovani slušalci i gledalci, vam hvala na pažnji i hvala na svim kritikama do sada. Molim vas da nam i od sada sve vaše komentare i preporuke i kritike šaljete u komentarima na društvenim mrežama ili putem maila ili možda na nekom od druženja kada se kada imate prilike da nas upoznate i da malo popričamo o svemu. Ja vas pozdravljam do sledeće nedelje.